Kurczę, dobiłem barem ten kołd. Maybe, baby. Glava ništa. Čale već ja vraćam, šta li se to dešava? Ajde malo da pucamo još ovdje. Opa, otkud kad kretu. Jo, ja ga promašim, ruka. To je moto. Izebon. Al ga rašava svaka čast kad prestiže tu. Ja ne znam kako se ruši izgleda, koje stube treba? Te četiri za subove trebaš, ali to malo dosadno je. Kako znaš da su uništi stube? Kako da znaš, samo skide skubove. Vidiš da je ovaj jedan puko već, ovaj drugi još nije. Pola je. Pada na malf. Se obratio malo zastavima. Evo baš leđe. Ne, nisu vidio dobro. Ujebote, ti imaš sokolovo, sokčar. Verovatno do velikog monitora. Znači, ipak je sve do veličine, a? Tako nekako. Šta ćeš? Gledaj šta ćemo. Gledamo čas. Evo ga. O, halo. Mogu još koga. Da vam moš pogod raditi kod toga, zašto stojiš ugao. Sad. Ej, jel imaš ugao? Visoko. Ne vredi, ne vredi. On se još spusti, ovako mi već knap. Dobio već. Koga ne mogu pogoditi? Aleluja. Neki gospodin Fanny. Stavio svoj. Gledam sa strane, može se vidi nešto. Nope. Ništa, idemo all in. Zatvorim ove... Opop! No, nema vas. Šta? Nešto se bijeli tamo. A, tamo sam vidio ja ne primetim nešto. Ja sad nije šli tiče, da ne. No, tank sa desne z baze ide. Bio na trenutak na minimapi. Popao sam u noge. Ono je za kontejnera, gori. Ubio sam. Nice! GG. Tank desno. Opala. To je bilo se zade. Pušane. Varim. Drugi LAV me ubio se zadi. Sad ću da ginem ovdje, šta se radi. A umro i on. Nice. Ubio se. Aha. Se var. O, malo se pomaše. Alfa.
Alfa. Šta ti radiš tu? Čekaš te? To što sad radim. Okej. Malec Klar. Šta bi? Joj. Pismo sam onaj Winlock. Nije Winlock već. Evo stiže na Alfa opet. Zla, da se ruši zgrada jedno. Dva tanka idu na tebi. Tank je levi. Hit. Pomogu ili sam pomogu? Odlično, hvala, super. Mi smo mosta dvoje. Ovo je jedinu. Lijevo tank, u dole. Ovo je neđe iz pičke. Što da je njega RPG-a? Ako možda ga spremiš, neće biti loš. Jedan ubod. Jel mogu? Šta? Da smo uzeli tanki. Ajde uzmi ti njihovo, a daj meni taj sword. Ti bolje voziš. Opa, tamo to kokalo, s mene to što je kokalo s tim učinim. Dozgo, pušavam se zašto svoji tenko. Da, punc. Okej. I čuvaj taj tank. Taj ti baš bitan. Idemo pasivno, agresivno. Opa, ispod još jedan. Evo taj sa desne. Kader dola sta me čini. Ne znam, ali ima i tamo na cijeli. Da li ja smetam da spomjerim? No, ne, ja sam ispod. I
tank. Shit. Help. Oh, jo, ja sam van utiš, čekaj da mogu s tim da se vratim. Ovo, uči se ako možeš. I bravo, iza nas isto pade. Vas? T4 sam dobio, T4 još je živ, iza tebe. Nisam ja tu, ja sam ovde na Bravo. Oh. Sam ovde i da stignem ja do tebe, nego mislim zgubili smo Bravo kako da igramo. Tebe nam ovaj flag. A ne mogu da igram toliko cev. Ne, ne vredi. Thank you.
biti na Alfi. Ne znam gdje sam bio, na njihovoj prvoj tači. Eho, onda. A vidit ću ja da vrat... A, ti sam... Evo pokušaj vrat, pa. Što je bilo? Skočio je jedan, pa ide pogledam gdje je. Ne znam, možda ga neko dobio. Thank you.
seguras. Bravo, pošto nam to pozadi pada. Opa, gdje sam li ja krenuo? Što se dešava tu pođe? Nemam pojma, gubim zastav.